Nije Srbija u Evropi formalno pitanje. To je sadržinsko pitanje. To je pitanje naših života. Kada govorimo o Srbiji u Evropi, mislim na to kako izgleda svaki naš pojedinačni dan. Kako izgleda kada otpočnete jedan dan u godini. Kada živite u Srbiji, u Evropi. Da li se tog dana budite kao ponosni ljudi? Da. Da li tog dana imate više snage da ostvarite svoj cilj? Da. Da li tog dana imate veću priliku da svoj talenat i svoju sposobnost realizujete na svom radnom mestu? Da. Da li tog dana imate veću priliku da zaradite veću platu nego što je bilo u ranijim godinama? Da. Da li tog dana ponosniji hodate? Da. Da li tog dana jače i uspešnije branite svoj identitet i svoje Kosovo? Da. Da li tog dana živite dostojno čoveka? Da. Da li tog dana stvarate šansu za nove generacije? Da. Da li tog dana pravite novu budućnost za Srbiju? Da. To je Srbija u Evropi u koju verujemo i za koju hoćemo da radimo.